ovde novo. Zakrpljene su ove rupe koje su kopane. Asfalt sa desne strane. Ovde imam utisak da će da se asfaltira. Subota. Dobro, negodno je malo ljudi, ali ne može sve da bude baš. Evo ja ovde napravljam prolaz. Odakle mi se ide peška. Može drugo, a može. Ona pesma i samo dotle do tog kamena, do tog bedena. Šta da radim, ali se zabavlja. Subota. Mi smo imali na radiju emisiju subotom i nedeljom, zvala se Dok drugi spavaju. Kažu, bio je to originalan naslov. Sad će da kažu, ne može!